Ovo što smo videli je zapravo deo spota koji je već montiran. Zahvaljujem čitavom vašem timu što ste mi izašli u susret. Inače, samo moram da dodam, na montiranju ovog spota također učestvuju muzičari, to jest oba montažera su muzičari, od kojih je jedan solista neočekivane stile koja se iznenada pojavljuje. Rambo i ti, znači ste zajedno sa Budu Popajem pisali tekst. Jeste. Vrlo interesantan. Prva zamisla je bila u stvari da svako od nas napiše svoju rolu, koju sam ja rasporedila u početku, pa smo onda došli do toga da je to bilo nemoguće. Kako je bilo igrati sudiju? Pa šta znam, ja pre svega bi da kažem da malo pre si rekla to komedija, to mi malo nekako odmah zasmetalo. To je Slađanina formulacija, video komedija. Ja sam rekla videoklip komedija, izvinjavam se. Da, tako da nekako mislim da ta situacija to sa piratima, da uopšte to nije komično, nego čak ima jednu duboku pozadinu. I ne samo taj segment, nego uopšte i šire ovako u društvu, kako mi živimo i tako dalje. Pogotovo umetnici, ali aj sad idemo, razvijamo temu ili da se ja vratim na primarno. A primarno je da sam, eto, u zadnje vreme primetio da mi malo opada ta popularnost i onda ja to preko, ajde malo da se ja uključim. Pa imaš novi CD. Pa dobro, ali to je već prošlo. Čim ja prođem pored McDonald'sa i željezničke stanice gdje ja volim tako da sedim i to, i vidim da nema devojaka da viču na ćao ljubavi, desi. Slušaj, ja posle ovoga... A nemam para za ankete, znaš, da pravim sad vidim koliko sam to zapravo popularan. Onda eto, Mislim možda da umnožiš ti ovaj CD lepo, da daš piratima, pa da ti poraste popularnost po nižoj ceni. Šalim se, naravno. Baš smo zbog toga zvali gospodina sudiju koji tako